ću vam reći još nešto. Znam da to ide u javnost, ide u etar, ali moje mišljenje je da svako ko o komunalcu kaže nešto loše, da je ili zlonameran ili u velikoj zabludi. Verujte mi, ja kažem, naši podaci su javni, ima ih svuda, tu je program, tu su sajtovi, tu su ova priznanja i tako dalje. Dakle, samo može stajati zla namera, a prosto mi je neverovatno da neko još uvijek ne zna, toliko pričamo o komunalcu, makar sa vama, ajde, ovi mediji su malo slabije pokretni, pa i njih u nedelju iznenadio s nekim. Ja sam najmlađi zbog toga. Dakle, toliko pričamo o tome, ne verujem da već ljudi ne znaju koliki mi ovim poslimo i koliko se ovdje radi. Biće mi žao ako neko u svojoj glavi misli da i u toploj sobi da je to u komunalcu, a to je lepota, tamo niko ništa ne radi, blago tim ljudima, nije blago. Ja sam zato reagovao na one radi, neke utiske. Puno se radi, malo se prima, mala su primanja, male su plate, taj kiamit je sve to što ste rekli, sve se to dešava za nekih 30.000 dinara, šta će ljudi moraju da rade, nemaju drugi izbor, mi gde možemo, a to je ta HTZ oprema, to što kaže... A to imaju sve. Opremljeni to... Držimo na nekom maksimalnom nivou, bar su opremljeni da im nije hladno, koliko je moguće da ti za 8 sati na minus 10 stepeni ne bude hladno. Ja, meni i ovdje hladno, ali eto. Tako da tu vodimo računa, ali u mnogim drugim stvarima im stvarno ne možemo pomoći. Nemate više ono nagrađivanje, to vi ste vidjeli jednog radnika koji normalno do komunalcu priča lepo, mislim da je bio i iskren. Nije čak ni... Dobro, i za dan firme valjda nagrađuju te neke radnike. Iskreno, oni ljudi vole ovu firmu, oni to rade. Mi imamo i tu neku dodatnu našu priču ili je strategiju ili ko zna šta je. Da je radio otac, pa je sad došao sin. E, ja sam s tim oca i sina baš, da. Nasledili su otac, otišu u penziju, tako da je komunalac... Ali time se poštuje firma. U nekom smislu, ko nekadašnji lepi... Porodična firma. Kao neka mala porodična firma i ljudi cene i poštuju svoju firmu, a nezadovoljni su što su male plate, ali to je neka druga priča.